Prvo smo slušali 7 meseci da je najbolja vlada sa najboljim ministrima u istoriji ove zemlje, a onda smo pre 5 meseci počeli da slušamo kako i ti najbolji bi možda mogli neki bolje dođu umesto njih, pa sad već 5 meseci slušamo da treba da dođu ti bolji. Evo sad ćemo vidjeti ko će doći. Ja mislim jednostavno da je Srbija 13 meseci na velikoj većini polja koje su aktivnosti vlade izgubila, realno, iskreno govoreći, pre svega u ekonomiji, u privredi, u obrazovanju, u zdravstvu. Stvarno smo jedna zemlja paradoksa, da 1400 dece pre 2 dana ponovo polaže maturu iz srpskog i iz matematike, a znamo da se ta matura ne računa i da maltretiramo ih i da ne možemo 2 meseca nađemo način kako da izbegnemo nešto što to zaista pokazuje koliko su mi neozbiljni. Pa ja ih očekujem, rekao sam, moguće već i do kraja ove godine po završetku kosovskih izbora, a onda u sledećoj godine, ako se ne desi sada, verujem da ćemo doći do njih. Trenutno vidim da oko izbora još uvijek na Kosovu nije sve jasno. Iskreno mislim da je trebalo poslušati Demokratsku stranku i pre 5 meseci kada smo rekli ovaj briselski sporazum nije dobar, ali nikad ništa bolje dobiti nećemo, da je trebalo reći narodu do kraja istinu i šta ih sve čeka. Znači u ovom trenutku se vode pregovori oko toga da li će na listiću da piše Kosovo ili izborna komisija Kosova. Bez finansijske decentralizacije Srbije nema razvoja Srbije. Mi moramo od naših ministara da sklonimo sa njih taj božanski oreo, to da su oni neki bogovi koji odlučuju svojom dobrom voljom da li će nekom gradu i opštini udeliti malo za put, malo za školicu, malo za obdanište. Da to prenesemo na lokalne samouprave, da ljude na lokalu biramo neposredno na izborima i što tiče pre svega predsednika opštinskog donačelnika, da razmislimo i način izbora odbornika, jer ovo se pretvara u pijacu, kao što vidite, nema nikakvog smisla.